Alo, alo, tata, ovde tvoj sin Boža Andrijašić. Tata, ja znam, jebeš državu kad je ovako ispala. Znam, tata, zašto ste se borili, zašto ste gaće krvavili. Koga? Pa dobro, neću više da ga slikam, ajde. Neću ni njega da slikam. Tata, slušaj, mnogo je važno. Oteli vladu. Jeste, i mene divno. Tata, opu, znam koga je ovo. Nisu četnici, tata, niste već skoro sve. Nisu ni ustaše, oni sam imaju svoju državu, pa tamo otimaju. E, bliže ne fini. Nisu ni informbiroci, tata. Traži mu pare, Bože! Čuj, Zorica, čuj! Evo, i Zorica te pozdravlja. Tata, slušaj me. 10.000 eura. Znam da ne voliš okupatorski novac. Ovo je, može dinar. Jo, još bolje. Još bolje. Daj, dinar, pa ćemo ga menjamo u menjačnici, brate. Tata, znam da si ostavio za grobnicu. Namirit ćemo, tata. Namirit ćemo. Evo, namirit ćemo. Namirit ćemo to. Evo, i Zorica kaže, namirit ćemo. E, hvala ti, tata. Jo, hvala ti, tata. Hoće da? Neće.